Miljana šokirana, Sara Raičević se hvali maratonskom akcijom sa Đukićem od 2 sata na sva usta. Sara Raičević pohvalila se Miljani Kulić na žestoku akciju sa Filipom Đukićem koja se dogodila jutros u ranim jutarnjim časovima, a Miljana je uživala dok je slušala sočne detalje. Rekla je da se mnogo iznervirala zbog nečega, to je rekla je Dušica. Tek će da se nervira, kaže ona meni. Dete ti gleda kako se rekla je Sara Raičević. Jel pričate nešto bitno? Ućutali ste se kada sam ušla, rekla je Miljana. Ne, rekla je Sara. Kakav je bio, upitala je Miljana. Do J, rekla je Sara. Koliko je trajalo, upitala je Miljana. Mnogo dugo, 2 sata, rekla je Sara. Jel smo sa strane ili, upitala je Miljana. Neću sada da pričam, smejala se Sara. Mislila sam da je Vanja plava, rekla je Miljana. Prošao voz, dodala je Sara R. Podsjetimo, učinila pravu stvar. U toku emisije Radio Amnezija, a voditelj Bora Santana i Filip Đukić ugostili su Miljanu Kulić, koja je priznala da je Asmina Durčića od sukoba s Aneli i Lukom Vujevićem sklonila samo kako ne bi diskvalifikovali. Kakva ti je bila žurka, upitao je Bora. Moram da kažem da je Majin performans bio spektakularan i odličan. Odlično je proteklo sve. Nije bilo sukoba, sem što je Asmin hteo da razreši neke stvari sa Lukom, ali sam ja saznala da Aneli i Luka žele da ga diskvalifikuju i zato sam ga zaustavila, rekla je Miljana. Ja sada očekujem da ti uzmeš neku svoju pesmu i smisliš performans kao što je Maja napravila, rekao je Bora. Naravno, ja sam vama želim da se družim što više i pravit ćemo šou, rekla je Miljana.